Ko sam? Teško pitanje. Individua. Šalim se, pa ne znam, ja se identificiram uglavnom po tome šta radim, kako me ljudi pamte nekako. Po tome šta radim poslovno, programer sam, programiram. Isto tako predajem, učim djecu matematiku. Jednoj rečenici. Rekla bih veoma naporno i nepredvidivo. Matematika, definitivno. Dobar machine learning inženjer rekla bih prije svega da je analitičan, da je detaljan, da zna dobro matematiku. Iako to danas ljudi smatraju da se može raditi bez matematike, ali većina machine learninga treba dosta matematike. Crossfit. Ne radimo ništa. Rekla bih kada sam na poslu. Zato što obraćaju više pažnje na detalje. Dobar prostor za rad i generalno za produktivnu atmosferu. Tu je produktivnost. Na jedan citat, pošto sam voljela košarku gledati dok sam bila mala, i NBA od Kobe Bryanta, koji ga ne znam, ako fuleš 99. put i pa 100. put ćeš pogoditi.